Sezona kupanja na otvorenim bazenima sportskog centra Jezero u Kikindi i u Banatskom Velikom selu približava se kraju. Koliko je bila kupača i da li je spasilačka služba imala mnogo posla, proverit će naša Lidija Vučković. Lidija, kaži nam da li uprkos lošem vremenu ipak i dalje ima kupača, čisto sumnjam, ali možda se nađe i neki strastveni ljubitelj kupanja po ovako hladnom vremenu. Teodora, nije niko toliko hrabar da na 19 stepeni, na kišu koja malo pada, malo ne pada, uđe ovde u vodu. Čini se da je kupališna sezona došla sa ovom kraju. A kako je ona tekla, reći će nam Mirko Kenjalo iz sportskog centra Jezero. Mirko, vidimo da nema kupača, danas je takav dan, slede nam ovakvi dani. Kakva je bila sezona? Pozdrav vašim gledalcima. Pa svakako, današnji dan nije u skladu sa našom temom, ali sezona koja je na isteku je izuzetna. Imali smo velik broj sunčanih dana, kontinuiranih sunčanih dana, što je dovelo i veliki broj kupača na naše bazene. Tako da ova sezona je izuzetno, izuzetno dobra, čak u nekoliko poslednjih godina i jedna od najboljih. Koje su to brojke koje možete da izdvojite? Kada je možda bilo najviše ljudi? Kolika je to frekvencija ljudi zapravo na ovom prostoru? Pa, što se tiče našeg bazena ovde u Kikindi, jer pod nama je i bazen u Banatskom Velikom selu, to je brojka oko 2000 ljudi. To je izuzetan broj za ovaj prostor i gde mi optimalno možemo da radimo, da našim kupačima bude ugodno, prijatno i to je neka cifra. Da, budući da ste vi deo spasilačke službe, koliko ste imali posla ovog leta? Da, na našim bazenima radi licencirana spasilačka služba i mi baziramo posao na preventivi. Pokušavamo da delujemo da ne dođe do nekih nemilih scena, tako da sem nekih sitnih intervencija koje su naši lekari koji su takođe prisutni na našim bazenima rešavali, nismo imali nikakvih velikih intervencija. Evo, budući da, kao što vreme diktira, kupališna sezona je pri svom kraju, kada očekujete da će ona biti zvanično završena i ono što možda najviše zanima gledaoci koji su kupili kartu, šta raditi sa tim kartama? Pa sezona, kupališna sezona u Banatskom Velikom selu je završena juče, a nastavljamo sezonu u Kikindi kako vreme bude dozvolilo. Plan je da to bude tamo do polovine meseca, tačnije oko 20. septembra. Mi smo završili ukoliko vreme dozvoli. Ukoliko ne, mi ćemo završiti ranije. A što se tiče sezonskih karata koje su kupili naši građani, one će moći da se iskoriste do 1. novembra. Hvala mnogo, Mirko. Eto, čuli ste, kupališna sezona je pri svom kraju. Nadamo se da će septembar imati još koji sunčani dan i da će bazen u Kikindi ipak imati još nekoliko kupača, osim malih plivača koji su do nedavno bili ovde iza nas. Toliko za ovo uključenje i veliki pozdrav od dežurne ekipe sa Severa Banata. Hvala ti, Lidija, najlepše. Evo i mi se nadamo da će nam zaista septembar doneti još neki lep topao dan, pa da odemo i na bazen, ali i na plažu ovde kod nas, na primjer, na štrandu u Novi Sad.